građana, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Kao što vidite u samom nazivu videa, danas radimo Sister Tag. I danas će Lara malo više pričati nego što je od nje inače bilo ko očekuje. Bilo ko. Imamo napisana pitanja, tag ima 20 pitanja. Onako, zanimljive su, šta znam. Generalno je zanimljivo kada radite sa nekim koga poznajete. Tako da, mislila sam da glumim sestru sama sebi, ali ne može. Tako da, možemo da počnemo. I prvo pitanje, koliko godina imate? Za mene već znate, 27. 22 u julu. O, julu? Opišite, ajmo drugo pitanje. Opišite jedna drugu jednom rečju. E, aj sad. Da mi sad što će kaži. Varala, imala je pripreme pred video. Baš me zanima. Nisi te zavrla. Odnosno te. Vedra ličnost. Ti si flegma. Da, ako neko zna flegmu, verujte mi da se varate. Nju upoznali niste. To je jedno, to ona čak ni ne spa, ona ni ne leže u krevetu, odnosno ne sve stine na putu tog kreveta. To nema stanje u državi, ratovi, to nju ne gađa. Sljedeće pitanje je, da li vas ljudi ikada pomešaju? Pa da, mješaju nas i to veoma često. Hoćeš razložiti kako te mješaju? Obrazložiti. Pa konstantno se prepadaju nas po autobusima. Od velike komšije, nemoj to drasno smo ovde čoveče, da li moguće? Pa šta, mene je dečko isprepadao u autobusu. A posle nije htio da mi se skine s face. Htio ih, skinuo se. A ne, stvarno nas mješaju. Mene je u autobusu poznali put neko pomešao, tebi se javlja raznorazni muzičari neki koji misle da sam. Svi tvoji, meni na poslu mešaju s tobom, na mom poslu mešaju s tobom. Kolegi, ne. Redovno. Da, kolegi tvoje nas mešaju s tobom. Kada dođemo isto isfenirane i približno našminkane, obavezno nas pomešaju. Majka nas meša preko telefona, ona kao, halo, Boki, pare. Dobro, ali ona stvarno ne zna od početka. Ne zna ni brat, ne zna. Sljedeće pitanje je šta vas nervira jedna kod druge? Ko će prvi? Ništa, ti si savršena sestra. Ajde, stop. Šta me nervira? Da, slobodno im kaži kao... Dolgo vremena, u pola osam moram da idem. Ali, kako se zove... Šta me nervira? Opusti se, ništa te neće boleti. Pa ne znam, ne mogu da se setim konkretno neke stvari, ali sigurno me nervira dosta stvari. Pa šta, jednom kaži. Krpa tvoja, droge. Da, to je ono učarstva. E, da, evo recimo to, naprimer kada jedem ili kada pušim ili kako se zove nešto. Ako se bavim ličime, pijem vodu, bilo šta, tresem se da ne prospim. Nervira me njena čistoća. Jesam, ja ne znam da li... Opsednut za čistoćem, da sve bude čisto, uredno, sređeno. Zbog čega mala iza kamere ovako radi? Jer te čekala da to neko kaže u etar. Da, to je. Ja stvarno preterujem sa čišćenjem i ja to znam, ali zaista sam neko ko boluje od čistog. Mene nervira kod Lare neodgovornost. Majke ti. Da, neodgovornost. Odnosno ta neka nemarnost. Taj neki neosećaj za druge. I sve redom, seci, taj neki... Ne, neodgovorna. Lara je osoba koja misli da nema ni brata, ni sestru, ni majku, da ne treba nikada se javi nikome. Ona misli da se sama rodila. Bože. Sljedeće pitanje je, pitanje na koje ćeš ti morati da odgovoriš, je kako je biti sestra YouTuberke. Kako biti sestra YouTuberke? Ludo i nezaboravno. Zbog? Ono, kao puno stvari, puno šminke, puno odeće, cipela, džabu, torba, svaki dan poštar zvoni na vrata, donosi 40 paketa. Sve mi plaćaju mnogo, 3000 eura, 5. Svuda. Dobro. Sve, samo kamera, samo telefoni, glicevi, ovo, ono, sve u kolu. Uglavnom slavno. Famous, pa kako ne. Predovi, prvi. Sljedeće pitanje je da li se često svađate? Pa ne. Stvarno se ne svađamo često u tom nekom smislu da su to neke katastrofalne svađe, razilaze nam se stavovi, ne razmišljamo isto, nisu nam prosto isti životni prioriteti, što i normalno, ona se bavi jednim poslom, ja drugim, ona ima svoje neke određene godine, koje nekad ja ne mogu da shvatim gde prosto
neke stvari koje ona, na primjer, radi su meni nepojmljive, njoj opet neka moja ozbiljnost prevelika je nekad zastrašujuća, tako da ne. Imamo čarke, imamo možda svakodnevno čarku neku vezano za nešto gde se nismo razumeli i složili, ali svađa ko svađa, redko kad se mi sad nešto to raspravljamo nenormalno i svađamo. Obično je to, bar koliko ja kapiram nas dve, da ne razumemo se, sad da kažem šta ima, kod kojim ili moji, sve okej. Okay. A svađa kao svađa, pa na koliko se mi posvađamo. Redko, baš redko. Baš redko. Sljedeće pitanje, šta je najbolja stvar kod tvoje sestre? Odnosno, jedna kod druge. Šta je najbolja? Duhovita si, imaš dobro ponašanje. Nema dobrih i loših ljudi, to zapamtite, samo dobro i loše ponašanje, jer su ljudi veoma, veoma kompleksne osobe da bi imali, da bi etiketirali sa jednim ili drugim ponašanjem. Znači imaš dobro ponašanje, duhovita si, pa za svoje godine, za 22 godine, okej. Okay. Da ne spominjem sad dalje ovdje šta im pletio. Neću. Najbolja stvar kod tvoje sestre. Koliko ih je mnogo da ne znamo odakle bi počela, da ne znamo na koju bi se upatila. Najprve stvari kod tvoje sestre. Mogu ja više stvari, ali mora bi jedno da bude. Ili, pa kaži bar dve da ih ne sporimo. Razumeš? Mnogo smo bliske i to je kao da pričam kao najbolja stvar o meni, mislim. Da. To mi je, teško mi je zato da odgovorim na to kako se zove. Najbolja stvar kod tebi. Kod tebe, najbolja stvar kod tebe je to što si moja sestra. Jooo! Sveći ću u prvi deo gdje su me pljubala i ono me. Eto, toliko da. Što smo, najbolja stvar kod tebe je što smo toliko bliski i što imamo tako lep odnos i tako ono... A mi imamo zdravo odnos. Što smo osjećajni, srećni i voljene zajedno i sve to ide onako u celini. Znaš, ne može to kao jedna stvar, kao da se izvoji sve te lepo krasi. Da, ali meni bi se izvojila kod tebe ta duhovitost. No, ja volim duhovite ljude. Ali ona, takva duhovitost. Da, ona ima čudan neki smisao za humor i njen humor je često onako mračan, ali njoj prosto to nekako stoji, ona to kad ispriča, ne volim ja da se šalim na taj način uvek. Jer ja, meni za crni humor treba 5 dana da ukapiram foru, cela kuća umre od smeha, ja ne uopšte ne razumijem što su ispričali, onda i posle mi objasne, ali da, ti generalno imaš jako, jako dobar od malih nogu i talent za tu glumu i za humor. Sljedeća stvar je, najdraža zajednička uspomena. Pa, meni more možda, ali ono more, radno more, ne... Da. Tebi? Ja imam više. Ja imam uglavnom sa rođendana nekih uspomena, tipa već je šolja, kada god si Renata. Jeste to. Imam dosta lepih uspomena, zajedničkih ona. Pa isto to more uglavnom, to je bila jedna od... Zato što mi je nekako duž, odnosno tri mjeseca smo radile, tri mjeseca smo bile upućene jedno na drugu i za ta tri mjeseca možete zamisliti šta vam se sve desi u životu, pogotovo na moru, pogotovo kada radite, pogotovo kada ste u drugoj zemlji, okruženi ljudima koje... Pre toga niste poznavali sve te neke fore s tim ljudima, sve te neke šale, neki momenti. Najdraža uspomena mi je u stvari s tog mora bila kad smo u Kotor išle. Da. Kad smo jele tamo u Kotor. I tvoj rođendan smo dočekali na moru. Jesmo, da. Da. Da, eto to more, to je bilo možda pre 4-5 godina, tako? Ima više 6. Radile smo, radile smo u Budvi na moru. Tako, dobili smo tamo dosta dobrih prijatelja vremenom, s kojima smo ostali u kontaktu i tako. To more, sem tog nekog rada koje je bilo ludački dugo trajalo, stvarno donelo onako i neke baš lepe uspomene sve ove godine kasnije. Sljedeće pitanje, sestre ili polusestre, sestre rođene, isti otac, ista majka. Sestrin omiljeni pevač. Aj, prvo ti. Pa ti ne... Tvoj omiljeni pevač. Jako kažem, ja ću da nas kompromitujem ovdje. Ne. Neću. Nije to šala, ha ha ha. Nije taj. Sestrin omiljeni pevač. Nemam pojma, njen kako se zove, muzički ukus je veoma, veoma čudan. Jedan dan sluša Marinu Perazić, drugi dan sluša Merlina, treći dan, ne znam, stvarno, Laco, koji ti je omiljeni pevač. Imaš li ti ovo što omiljeni pevač? Ne.
Osim ovom kuma. Ja znam. Kako se zove, a tvoj omiljeni pevač je... Verovali li ne, Sinan Sakić, kao ne, da čujem dve, tri pesme njegove, jel tako bilo je se sjećaš? Kakva notorna laž uživo. Ne. Ja ne znam jednu pesmu. Kao ajmo na Sina, na ovo, ono, tad si još farbu crno. E, se sjećaš toga? Ko si farbu crno, Sinan ili ja? Sinan Sakić. Ja ne znam kako ti čovjek izgleda. Da, i kao nema veze, ja to nju iskuliram i ne odimo na Sinana Sakića. Posle toga ide neki drugi period gore od ovog sada muzičkog ukusa, sve sluša, ono, sve, ne znam, omiljeni pevač sada trebatno u ovoj fazi koje si nemaš. Ali ovaj, kako sve slušaš raznovrsnu muziku, svašta, možete da slušala od Gifta. Gift moj best friend. Giftić. Giftić je moj najbolji drug. Da vidite, Giftić. Ja sam se ljudi krepala kad sam tog čoveka videla i upoznala. Da. Nemam stvarno omiljenog pevača. Nemam. I sljedeće pitanje je, ko se duže sprema? Ko? Ja. A ti? Dobro, ja sam mislila sve što taj palčić ti ovamo zašao malo. Dobro, to ne pravim stvarno. Ja. Da. Ali kaži im zašto se spremaš, zato što ti zoveš Lara da popušim cigara postić. Ne, nego zato što ako trebamo nas da idemo na neki doživljaj koji recimo počinje u 8 uveče, a ovaj kako se zove Bojana krena se sprema u 4. A ja u 28. Nije tačno. I onda što zakasnimo jer sam ja u 28 krenula se spremam, a treba da smo na događaju u 8. Ne, šalim se, sad šalim na stranu ovaj kako se zove. Boka se brzinski sprema zato što je organizovana, navikla je, zna unapred kako će da izgleda, kako će da se obuče, kako će se našminka, a ja stvarno do pred svršen čin. I obično da je pred taj svršen čin ne sviđa joj se to što je nameračila da obuče, ali nema vremena za izmene, žuljaju joj cipele, ostale su kod mame, ne zna gde je Lančić, ali kako se zove, tvoje srednje ime smo rekli malo pre, tako da... Jeste, ali u svakom slučaju na kraju obje izgledamo okej, onako fino, sve koliko god je bolje. I kasnimo najviše 5 do 10 minuta. Najviše. Znam, krive smo. Prema su. Sljedeće pitanje je štikle ili ravno? Ali je li ja trebam da odgovorim za tebe ili za sebe? Za sebe. Šta više voliš, štikle ili ravno? Komšinica česti ulaz, metla li metla po zidu? Pa ne znam. Uglavnom, štikle i ravno, voli mi jedno i drugo, ali uglavnom nosim ravno, je zbog posla i zbog svega. Lakše kretanje. Lakše kretanje, stvarno ono, na poslu sam gde sati u patikama ravnim, dok dođem do posla i dok se vratim, to je još sat vremena, pa ono, uglavnom dan mi prođe u ravno. Pa ja više volim štikle, ali isto tako više nosim ravno. I uvek kad bih morala da biram u krajnjoj nekoj situaciji, uvek bi se pre na primjer uhvatila za štikle, jer definitivno promeni opis noge, kombinacije koje su to bukli. Ali najčešće se također krećem u ravnu, prosto nek dolakšava neku svakodnevnicu, jurite, trčite, ovo je veliki grad, brzo se živi, tako da, nažalost, moj izbor je ravno. Sljedeće pitanje, pantalone ili haljina? Volim i pantalon i haljina, ali opet ista priča kao za štikle, ustanem ujutru, pošto ne nosim ništa osim farmerka. Farmerki. Helanke, trenerku nemam ni jednu, naprimer, recimo u ormaru, i ne volim, ja to tako ujutru ustanem i znam da neću nigde izaći, ja obučem farmerke, ja. I ono, zato... Nemamo mi naviku da nosimo, ja ne volim onako da te nemam ni dukserice, nemam ništa to, ne volim da se... Nisam u to fazonu, ne obličim te stvari, ali kako se volim i haljine, pogotovo leti. Leti baš volim onako letnje neke haljinice sve. Ej, pršave, ti hoćeš da se nakanješ da ih obučeš. Ja veoma slabo i u veoma redkim prilikama. Ja ne mogu da vodim računa kako sedim. Naravno, u haljini suknji uvijek morate voditi računa i da su vam prekrštene noge. Desi se tako tu i tamo nekad da ja obučem, ali to su sve neke... Kod mene sportske haljine, ja nemam tu sad nešto da vas zasedim kao pojavila sam se u haljini, osim sa devojkama sa kojima sarađujem pa uzmem prosto za fotografisanje. Tako da, pantalone. Sljedeće pitanje je najgluplje pitanje koje ikada iko može da postavi u bilo kakvom tagu, a to je da vam se zapali kuća, šta biste prvo spasile, a da vam je porodica bezbedna. Šta bi prvo spasile? Ja nemam pojma.
Da, kađa. Kaže surovost. Telefon i punjač. Pa ja ne znam. Eventualno koju knjigu, ali ovaj kako se zove, grabila bi se za telefon. Ja vjerojatno džoger. Ne znam. Pa da. Ja sam onaj tip, onaj oni brižni tip. Ne, ne ba, sve bi ostavila. Ništa i telefon, sve. Ne znam, možda ovaj, čak ne bi od šoka ni uspjela da spasu nešto. Možda bi potpuno bilo van sebe. Jer imamo one... Ne znam, ali zašto bi iko probao nešto da spasi u zapaljenoj kući ako nije porodica? Ne znam. To mi je, ali ne znam. Malo mi je heavy u pitanju, stvarno ne znam. Sljedeće pitanje je žan filma koji najviše volite. Ovako, za mene obožavam sve filmove, ali sve, znači mogu da pogledam od romantične komedije do najgoreg horror filma i ono, a stvarno mogu, i ti znaš, ono kao pustimo neki film i njima se ne sviđa, onda oni kao oni bi da prekinu sred filma. Ja mogu, ako je najgluplji film na svetu, da ga odgledam do kraja. Onako konkretno žanr, kao žanr filma, nemam, volim i komedije i trilere i horore. Jedino što me smara je ono malo kao akcijni film, oni kao trče cijel film, pucaju, jure se kolima, ovo ono, i to, mogu i to da pogledam, ali to mi nije sad kao... Obješnjeni Maks. E, bukvalno. Divlja cijesta. Bukvalno ono. Nećeš da bajici Boga mi. Mogu sve da gledam. Nemam ono kao neki sad omiljen žanr, sve su mi omiljeni, mnogo volim filmu da gledam. Ja ne. Ja ne volim komedije zato što volim odnosno. Digresija. Volim jako dobru komediju. Meni komedija mora da bude toliko smiješna da ne mogu da izdržim da sedim na mjestu na kome sam. Sve van toga, odnosno sve suprotno tome, humor koji je meni ono atakne inteligenciju. Ne volim one klasične američke komedijice, one što ja kažem snimljene za 13 dana. To ne, ali dobru neku komediju. Volim naše komedije. Mi smo generalno narod koji je poznat po ovaj, kako se zove. Mi smo generalno narod koji je poznat po humoru. I mi imamo veoma dobar humor i šalimo se na svoj račun stalno i kad je loše i kad je dobro, tako da eto, naše komedije ok i volim drame. Nekoga drame zamaraju zato što je generalno radi uvek na nekom istom mestu. Jel se meni predugo onako baš ga razlači drama, da. Onako me... Ali ja volim. Ali mogu pogledati? Volim dobru kvalitetnu dramu da odgledam. Da, to bi bile kod mene drame, a kod tebe ovo. Sljedeća stvar je... Blackberry ili iPhone? Ovo pitanje je Lara ili Bojana? Da, ovo je klasično pitanje. Da, šta ćeš? Ja sam iPhone 6. Ti? Ja sam Blackberry svi modeli. Svi mogući modeli koji su izmišljeni i koji će biti izmišljeni, to sam ja. Blackberry ili iPhone? Samsung! Blackberry ili iPhone? Ajde sljedeće, najdrži film. Venčanje mog najboljeg druga. Joj, kako je srećan bio, Mila, ti si mislila. I svi počnemo na njega već 15 godina. Da, mogu iznova da ga gledam. To je, okej, to je neki naš, ono, kad smo mali bili pa sve do dana današnje. Familijarno omiljeni film. A meni omiljeni film je... Moj omiljeni film je Milioner iz Blata. Fenomenalna filmska priča, fenomenalno filmsko ostvarenje, film koji je dobio Oscara sa glumcem koji se nigde, kako se zove, pre toga nije pojavio i koji prosto nikada se nije okušao na filmskom platnu. Jedno pravo osveženje, tako da Milioner iz Blata i veoma jedna poučna priča i ukoliko ga niste odgledali, obavezno, tačno opisujemo sve segmente života. Da u stvari i ljudi koji misle da nema nade i šanse, definitivno ljudi, ima svjetla na kraju tunela. Ima. Sljedeće pitanje, šta je najčudnije što jedeš? Slušajte sad, ja nemam. Slušajte. Samo ovako. Slušajte, dobro slušajte. Ove, kako se zove. Najčudnije što Boka jede je paprika. Ali da. Ali ovi, kako se zove, ne kao paprika klasična da ona uzme da pojede papriku. To bi bilo sve normalno i sve cool, kao svaka normalna devojka jede papriku, znate. Sve super, osim što Boka jede papriku svuda. U supi, u kolaču, u hlebu. Ali si rekla koju? Ljutu, kako goju, ljutu, ono najljuću ako može da nađe. Ako može, ona bi najsrećnija na ovom svetu bila kad bi zasadila papriknjak. Papriknjak! Nek se tako zove, ja znam da ta reč ne postoji, ali nek paprika. Ovako da posadi jedno od 40 plodova papričica, da izrasne što ljuči da bude katastrofa. I ovi kako zove,
Da, to je najčudnija stvar koju jedem. Ali on, kolaču spadam. Ne, ja moram ljudima da ispričam kako ste vi meni bili genijalni. Napravila sam klopu, ja postim i tu klopu ne mogu da jedem jer je u sebi imala da neko meso ili neki mlečni proizvod, ne znam, i ja pastu sam napravila. Yes. I ja sam u nju stavila ljutu papriku jer ja, jel te, jako ja to ne jedem, volim da zarezim, mislim, ne znam zašto bi volila njima da zarezi. Oni su svi kao nešto u fazonu, jedu oni svi ljuto, ali kao malo. Ljudi, oni su se gasili kofama za vodu. Kao rakiju da sam popila, znači onako peče me grlo, sve ovako prolazi, na žar prolazi ovaj. Da, od tad sam odlučila da sam stvarno stavljena malo, sad ide pola kapljike u sve. Larina najčudnija stvar koju jede ili pije je jogurt koji posoli. To radi od 6. godine. Ja nemam pojma, niti sam, niti znam od koga ona to naučila, niti gde ona to videla. Niti ko je to rekao da radi, evo Kaja suflira mama, ako je mama, mama mi se treba obaviti informativni razgovor s mamom. Ne, jogurt je gljutav, gljutav mi onako, ne mogu, inače ništa posebno ne pijem jogurt, ne volim, više volim mleko da pijem, ali kad pijem jogurt obavezno mora da ih da sojer mi onako, baš mi je gljutav onako, ne znam, klizi onako ko mačka mi zoluk. Meni možda nije gljutav zato što ja volim jogurt kad pijem da je ledan. I onda valjda i pijem ga veoma brzo. Ali probaj da ga posoliš. Ne, maco, probala sam, meni se ne sviđa. Posolit ću. Nebitno, idemo dalje. Imate li istih stvari? Prvo, vjerojatno se misli na garderobu. Kako ne, da, imamo obuću, odeću i to ne namjenski, to se u većini slučaja desilo slučajno. Da. 90% stvari koje imamo iste su sasvim slučajno poklapanje. Sasvim. Da. I posljednje pitanje o ovom tagu je koja vam je najdrža emisija? Macika pucaj. Najdrža emisija nemam, generalno nemam najdržu, ono, ni slabo pratim emisije, ali znam ih sve, ali ne vem kao najdržu. Ti si više onaj tip serije, onaj ono Fox ja Live, Crime. Ja serije, konstantno, filmovi, serije, sve to mogu. Gledam ja i emisije, ali nemam koju. Nemaš šta? Omiljenu? Nemam omiljenu, sve mogu. Pa dobro, možda neka čija te tematika baš zanima, koja možda nije onako urađena po serijalima, nego... Pa ne znam, pa šta smo gledali? Ja smo gledali Kat Von D, stano. Tetoviranje. Dobre, to mi je Miami, ono, Miami i sve to gledam. Ja volim Rudolfa Van Vina, kako se zove, da gledam, volim da gledam i one sprednje od emisije, ono 48 sati svadba. Na šta ja volim, sad provodađe. Sam se sjetila. Šta? One, kako se zove, Home Videos. A da! Oni smešni klipovi. Nisu pevovi, nego... Jeste, oni smešni kućni videi. To volim da gledam i bilo je na MTV-u, ono... Ridiculous. Kako ste god... Da, Ridiculous. E, to. To je odlična emisija. Da, to sam malo stvarno gledam, ali toga više nema, ja mislim. Ili mi nemamo taj kanal. Verovatno. I žene, puno vam hvala na gledanju. Ovdje se odjavljujemo. Nadam se da ste uživale. Dale smo zaista neke onako vrlo iskrene odgovore posle koje ćemo morati da razgovaramo kada se ovo uve. Možda previše iskrene. Previše iskrene. Nadam se da ste uživali, da smo vas zabavili. Pišite nam dole u komentarima šta mislite. Da li postoji možda još neki video koje bismo nas dve mogle da snimimo, a da nije tipa yoga challenge nešto gde ćemo jedna drugu da ozbiljno maltretiramo. Tako da eto. Možda čak to i treba. Vidjet ćemo. Prijavite se na moj kanal ako niste, pratite me na Instagramu, lajkujte, šerujte i vidimo se vrlo brzo. Ljubim vas! Ćao!